Kaži, ćao ljudi, dobrodošli u novi vlog koji počinjem da snimam uveče. Znači, ljudi moji, znači ja sam ceo dan provela u haosu, zaboravila sam mnoge stvari da uradim, svašta sam pretumbala, kako bih pronašla smeštaj za psa i hvala Bogu, ide u privremeni dom, gdje će sigurno da mu bude lepo i ti divni ljudi su rekli da će oni da plate kastraciju za njega, jer sigurno da je jedan od razloga što je tako živahan to što nije kastriran i on će tamo biti privremeno, a zatim ide u trajni dom, nadam se, vi ćete već gdje, ajde da ne pričam sada unapred, prvo da se on stacionira negdje, da se kastrira, da se oporavi, pa onda idemo dalje. Ali pravo da vam kažem, ovo je toliko sve stresno. Vidjela sam jedan komentar ispod mog videa koji sam objavila vezano za ovog psa. Kao, lako je kad imaš para. Pa, ljudi moji, ja nemam toliko para, onda ja bih imala svoj azil, na primjer. I opet vjerojatno ne bi imala para, ali kao, ne bih se ovako mučila. Druga stvar, mi živimo u zemlji gdje imate ljude sa mnogo, mnogo para koji uzmu i kupe psa, tako da nije ni to nikakvo merilo. Ja znam mnogo ljudi koji imaju mnogo manje para od mene, a rade za životinje više nego neko koji ima više para od mene, ako ćemo sad morati tako da lupetamo sada. I ti ljudi će da odvoje od svog izlaska ovoga onoga i kupit će hranu za, ne znam, ulične pse koje hrane ili ulične mace, tako da nema to veze s parama. Naravno da je lakše, što više para imate, sve je lakše u životu, što može da se plati, ali to nije nikakvo merilo. Evo, verujte mi, ja sam hranila ulične mačke kad nisam baš imala para. Nisam ih možda hranila svaki dan, nego sam hranila svaki drugi dan, ili sam kupovala jeftiniju hranu, ali nijede nisam hranila. Tako da to baš nema veze, kao student sam ih hranila, a tad mi je ručak bio bucko. Tako da nema to veze nikakve, nemojte tako gledati na stvari, jer najlakše je onda pronaći opravdanje u financijama. Ali što je rekla jedna devojka s kojom danas sam sve vrijeme na vezi, kojoj sam prezahvalna, da, onda uzmu i kupe rasnog psa, kao vamo nemaju para. Tako da nemojte tako da se izvlačite, ja baš nisam više tako ni neiskusna u svemu ovome i mogu nekad da procenim neke stvari i komentare i sve ostalo. Sve u svemu, ne znam šta, kao da nešto pada. Ovdje bio mi je danas majstor da mi uradi meru za kadu, jer sveće nedelje stavljamo staklo na kadu i ne mogu da dočekam ljudi, zato što kad se tuširam, bukvalno prska mi voda po cijelom kupatilu i to već tako traje skoro godinu dana. Sjetila se da stavim staklo. Ja sam čovjeku otvorila izbezumljena čupava, Bože me sačuvaj. Sada ću prvi put da jedem od jutru su 8, jer prosto ja sam bila fosforma, ne mogu da jedem dok ne rešim ovo za psa i to je to. I kao, mogu ja pojedem uvek šta god hoćete od ovih hrana koje nisu skuvane, kao što ste vidjeli juče, ali hoću da skuvam, hoću lijep topao obrok, tako da sad ću da ga napravim sebi i ne znam da li je to na žalost, na sreću, na šta je, ja ću da raspakujem ove kese iz pepka koje sam kupila kada sam pronašla ovog psa, i da vam to usnimim i to će da bude ovaj vlog, jer prosto ja nemam šta da snimam, ja ću iz kuće izaći samo da bacim smeće i nahranim one moje ulične mace i to je to. Ja nemam materijala, a da ga pravim na silu nema smisla, možda ću malo ovdje da rasklonim ovdje neke stvari, čisto eventualno da snimim ostatak PR paketa, ja pričam 5 dana o PR paketima, samo i sebi sam dosadila i to je to. A ova lepotica je ceo dan ljudi uz mene, nemoj sad da ideš. Ona je cijel dan uz mene i ja bukvalno, ne znam, njena energija, šta radi za mene, to je strašno. Ona legne pored mene, vidi da sam i nervozna i da plačem i da sam ovakva i onakva i bukvalno samo dođe, legne i smiri me. Ali ona toliko mrzi da se snima. Kao što sam rekla, moram da snimim haul iz pepka, zato što ljudi moji, ja to moram sve da slažem. Tako da, pomislila sam kao da možda pojedim lepo sve iz kesa i složim, rasporedim. Ali onda vam ne bih snimila haul, nego bih se tako prisjetila ovog i onog. A pretpostavljam da vam to znači,
jer je Pepko i povoljan, plus ga ima po cijeloj Srbiji. Nije sad nešto što je kao samo u Beogradu, pa kao, koliko znam, oni nemaju online. Tako da idemo odmah, donosim ovdje kese pa ću da vidim kako ću to da vam pokažem, pošto nije da ih je malo. Sad vidjet ću, hoću snimati sve vreme sebe ili možda bolje da vam fokusiram na stvari. Ovo su peškiri koji će sada odmah da idu u mašinu, ali vidite kao božićni peškirići. Ne znam da li vam trebaju za ove stvari cene, znate da je kod njih 450 dinara dva peškira. Ako budem pričala cene, predugo će trajati. Tako da pokušavajući se da ipak vam samo ovako pokazujem. Ovo je prelepa jedna bela činija koja ne znam ni da li mi je bila potrebna, ali kao sad ću vam je pokazati. Evo vidite, mislim meni je lepa. Sviđa mi se u stvari ovaj rad sa pahuljicama. Nekako je, bila je i crvena, ali bela mi je mnogo, mnogo lepša. Ovo nisam uzela nešto na ovaj fazon u Ikeji koji je gledao moj prvi vlogmas video, seća se, kao za torte neki kit. Tako da vidjet ćemo, neću sad da ga načinjem, pravo da vam kažem, pošto ovo treba da ide vjerovatno u mašinu za pranje sudova, ali načiću ga u nekom od narednih vlogova. Vidite, ovdje imamo i ove kao neke pečate koji su super za šlag, to sam gledala negde u nekoj emisiji. Ovaj tanjir mi je prelep. Malo je falilo da uzmem dva, ali sam onda bila u fazonu, ma da Ines, nisi malo dete, ali nema veze ako nisam, meni je ovo preslatko, ali kao bilo je dva, ja onda budem uvijek u fazonu, iako oni možda imaju u magazinu, ja budem u fazonu uzmi jedan, možda sad baš naiđe neko dete koje bi htjela ovaj tanjir ili neka osoba, ne mora dete, tako da prelep je. E sad, ovo je nešto što sam ja jako željela kada sam bila u Pepku u Adamolu, međutim svuda su bili polomljeni deda mrazići, što je strašno. I onda sam ovdje u Avi Parku pronašla nekoliko je bilo ovih činija, cena vam je 1500 dinara, ona je ajde malo skuplja da kažem za Pepku, ali realno rečeno uopšte nije mala i meni je predivna. Poštanjira, ova je onako... Možda je malo, kako bih rekla, diskretniji od ovog što ste sada vidjeli, ali je prelep, jako, jako lep. Tanjir, meni se jako sviđa ova kombinacija zelene i zlatne, generalno za praznike. Evo ovako, ljudi moji, ovo je namijenjeno da ipak ide umjesto sveća iz Ikeje tamo kod kamina, Tibo, ako može, ti slažeš. Zato što ljudi ne naručuju mi se iz Ikeje, M se plaća dostava nešto mnogo, M ću naručiti još gomilu drugih gluposti i ova kućica mi je iskreno mnogo lepa, sveća imam koliko hoćete, samo da vam kažem, tako da, a kućicu baš nemam nijednu, nikad nisam kupovala kućice, vidite kako ona izgleda kad se u nju ubaci sveća, nadam se da ovo fokusiram, tako da sam ja u fazonu da lepo ovo tamo stavim, to ću vjerovatno staviti sutra pa ću vam pokazati kako izgleda. Evo Tibo kućica kad mi se toliko svidjela. Joj, šolja sam kupila više nego što je trebalo. Ovo mi je jako lepa, evo ja sad ne znam zašto, svidjela mi se, imali su više tih što imaju ovu plutu. Ali ova mi se posebno svidjela, nekako vidite kao da je naslikano sve, starinska je, malo prelepa je. Tibo, to se ne jede, jede mi ladno. Venčica kućice, majko moja. Sad sam baš rekla drugarici da sam pronašla kockice za viski. Pogledajte kako su dobre. To su kao kockice koje hlade piće i ja sam kupovala tako slične, one koje su plastične i koje meni baš u Pepku ništa nisu hladile. Ljudi moji, ništa posebno, kao ne greju piće, ne kažem, ali hlade jako slabo. Ovo sam čula da je jako dobro i bukvalno sam uzela posljednje, ne mora vjerovatno bude samo za viski, ja pretpostavljam. Majko moja, ovdje je gust saobraćaj, ovo je znači da zatvorite zatvarač za vino ili šta god šampanjac. Evo je opet ovdje, Tibo! Što je navalila, probudila se tačno. Ovako jedno sam imala iz Pepka, prelepo sa jelenom i jako brzo se odlepilo ovo od ovog dela, moram da vam priznam. Tako da ću paziti na ovo. Zatim,
Sa ovim se pravi dumplings. Ovo nema veze s Božićem, iako je to pepko Christmas, ne znam šta nama znači dumplings, ali ja dumplings od uvijek želim da probam da napravim. Znam da postoji naravno i način da vi to sami umesite, gledala sam milion puta videe, ali super mi je da imam ovakvu neku spravicu pa da probam da se zezam. Bože pomozi da su mi čaše čitave, jesu. Ove čaše su mi predivne i ja generalno ljudi te čaše na nogu, tako u boji i to, uvek najlepše nađem kad su praznici. I u Lidlu, evo sad i u Pepku, i uvek tada kupujem tako po dve čaše i onda tokom godine ih razbijem pa kupujem sledeće za sledeće praznike. Šta ću? Ove su isto jako lepe, nekome će možda da budu kič. Znam da nisu svi ljubitelji ovih cirkona, ali meni su prelepe. Ispade mi iz ruhe, majko mila. Ove su mi možda omiljene, pogledajte. Ovo sam možda trebala kupiti i 4. Ne može u mašinju za pranje sudova, morala sam pogledam. Ali vidite, ima taj zlatan obod, prelepe su, baš su prelepe. Meni je ovo predivno. Ovo je možda najskuplja stvar iz Pepka koju sam ja kupila. Košta 2500 dinara. Znači, jako su mi pre svega slatke ove jelkice. Čak ovo drvo, ono ima neko udubljenje u sebi koje je prilagođeno jelkama. Ne znam, možete da vidite. Neću da raspakivati zbog ove lude tive. Ali hoću da vam kažem da su meni ove jelkice preslatke i ovako da se iznesu kao neke činije. Jako mi je slatko, tako da nisam mogla da odolim. Ovo je venac koji sam ja kupila za moja vrata. E sad, da će onda stane na moja vrata, vidjet ćemo. Mislim, neću moći baš da snimam tačno sve, ali vidjet ćemo. Pravo da vam kažem, mislila sam da uzmem zeleni venac za vrata, mislim na spoljnu stranu. Međutim, nije mi se nijedan svidio. Onda sam čula da na vrata sa spoljne strane idu male venčeće, da ne idu ovako veliki. Ali šta da ja znam, evo vi... Vidite, odnosno moju ruku, nije ovo ogromno, ali kažite mi ljudi da li ovo ide na vrata sa spoljne strane. Mnogi su mi sugerisali da bi mogo da mi bude ukraden venac, ali ja sam u fazonu, nova je zgrada, ne ulazi ovde svako. Zašto bi mi neko ukrao venac, prosto ne znam, šta vi mislite o tome? Znam da ne živim u američkom filmu, ali opet malo, ne znam što radim. Ova sveća je prelepa, prelepa, vrlo je instagramična, viđam je kod ovih ruskinja što kuvaju stalno, nema nikakav miris, ali je prelepa. Ovu šolju sam izvadila bukvalno iz kutije, nije još bila ni postavljena na police, tako da je ovo nešto novo da znate, jako, jako sam se oduševila, sad ćete vidjeti zašto. Ajde s polja, ok, zvezdica, ali vidite unutra. Znači, ja sam poludela kad sam vidjela zvezdice i bila u fazonu, to je šolja za mene. Sam ona ovo malo okrnila ovdje. Ko da jeste, ljudi moji, ko da jeste. Nema veze. Ej, može u mašinu za pranje sudova, samo što mi je čudno da se ove zvezdice ne izližu. Ali ladno se okrnila ovdje, nije strašno, ne znam možete ovo što da vidite. Evo ovdje. A kao nije big deal uopšte, jako je lepa i jako sam srećna. Ovo je jedna jelkica koja će meni da bude rekvizit za snimanja. Imam dve, ali jedna će mi stoji u spavaćoj sobi sa onim beluga ukrasima, tako da ovo će onako da mi bude verovatno u kuhinji. Naravno sam ja uzela ove neke šumske ukrase za jelku. Imam ih nekoliko, samo ću vam ovako pokazivati jer nemam tu šta... Posebno da komentarišem. Ćao, čao. Vidite što je sladak. Ima i šalić. Ja kao nemam što da komentarišem. A presladak je. Ovo je za moje divne mačke poklon za novu godinu koji ću im verovatno dati ranije. Ali kao morala sam da im uzmem ove mišiće. Uzela sam im i ovo. Da vidite kako reaguju. Gledajte noru. Ja sam Mišić. A
urlisala mišića. Beži bre. Znam šta uradi sa igračkama. Eto mi ovo neka gleda. Zatim, ljudi, nemam ni glave, ali možda je bolje ovako i nemate šta vidite osim... Moje face je umorne jako. Ovo sam uzela, ovo su stikeri za prozore, valjda. Foam stickers. Molim vas, recite mi je li ovo za prozore. Foam stickers, kao. 1, 2, 3, čujete li me svi? Nisam sigurna. Zato što da ne zalepim na prozor pa da posle bude problema. Možda i nisu, čoveče. Da li sam normalna, kažete? Onda se ja pitam kako mi unište sve, a ja ih izazivam. Ovo je zanimljivo iz jednog razloga. Može da se poveže sa iPhone-om i da slušate muziku, to je sa telefonom. Ja nemam slušalice od avgusta, septembra, tako nešto. I umjesto kupim slušalice, ja sam kupila ovo kako bih bila i Irvas, a i slušala muziku. Kaže, povezuje se sa tabletom i smartfonom. Dobijete 1,2 metra cable length, to je ovdje u ovoj ovdje sredini. Tako da ovo ćemo da isprobamo, mislim, meni baš cool, aj recite da nije. Ja sam uzela još nekoliko čarapa, Pepko čarape su mi prelepe i ovo je čarapa koja će da mi ide u spavaću sobu. Ne morate da imate kamin da biste stavili čarape, to ću vam pokazati. Zatim imamo još jednog gospodina Miša. Miševi za moje mačke, tri miša. Ovo je nešto što mi je prelepo, ali ne znam baš da li mi je bilo potrebno, pravo da vam kažem šta smo ja ovo sad ovdje dobila, nemam pojma. Kao lepa je dekoracija, eto. Vidite, to sija. Tako izgleda i ovo bih možda držala u sobi gdje je šminka, na onom šminkerskom stolu. Ja ne znam kada ću to da ukrašavam, meni ništa nije jasno. Šta ja radim sa svojim životom i ukrašavanjem kuće. Jedan jastuk sam kupila i jako sam srećna zbog tog jastuka, zato što je prelep, ljudi. Prelep je i cena mu je bila 1200 dinara. Jako mi se sviđa, obožavam ove elfove i savršeno će da mi se uklopi sa ovim krevetom i sa ovim mojim jastučićima. Tako da, verovatno ću da izbacim ovaj jedan krem i da stavim ovaj ovdje, pogledajte što on ima i ovu gombicu koju Tiba sada tako gleda. Tu su šolje, a da imam još jednu kesu malu, ipak imam pet kesa, prelepa zlatna sveća, jelka, sigurna sam da će nekima da bude kič, ali meni je prelepa. Još jedna čarapa i predivni držači za pribor za jelo. Pogledajte kako su dobri. Daj Bože da se ništa nije polomilo. Meni je ova šolja prelepa i ja sam smislila kako ću dobar video da napravim sa ovim mojim prazničnim šoljama, jer sam sad zvanično zadovoljna koje sam šolje sve kupila. Jako, jako sam zadovoljna. Ovo je onako basic tanjir, podsjetio me na tanjir koji sam uzela u IKEA i nije bio u IKEA holu. Pokazat ću vam ga, ali mogu reći da je jeftiniji, ali meni je sladak, nekako isto me podsjeća na malo one klasičnije starinske. Šolja. Pogledajte vi ovo. Ja obožavam Disney generalno, ali obožavam posebno Disney kada su praznici u pitanju. Jedva čekam da vidite moje praznične dukseve sa Disney junacima, to tek treba da vam snimam sljedeće nedelje. Znam da nisam normalna, ovo ne znam koliko je koštalo, bukvalno sam ovo samo odnela na kasu i nisam pitala za cijenu. Ima da pogledam na računu, zato što pravo vam kažem, ne znam šta je ovo. I kad sam odnela na kasu, htjela sam da pitam šta je i da pitam za cijenu. I ja sam to zaboravila, znači bukvalno sam se setila kad je ona već to otkucala i ja kao, ok, ne znam šta sam kupila. Vidite, vi ovdje imate on, off. Ali ja ne znam šta, ako neko zna šta je ovo, vidite kako izgleda. Nek mi javi šta sam kupila neko. Pitanje da ovo što i radi. A ako radi, šta je?
Unutra nema ništa. Ljudi, javljajte. I to je to. Završavam ovdje ovaj vlog. Nisam baš bila ultra mega giga produktivna danas. Odnosno bila sam, ali od kuće vezano za onog psa. Idem sada da ležem. Mrtva sam i sutra vam se javljam. Čeka me mnogo posla. Sutra imam 2 sastanka na Zoomu i jako bitna za moj neki projekat koji pravim 100 godina i sad je vrijeme da se to pokrene, a ja u nikad većem haosu, ludnici oko mene, znači ne mogu da vam opišem šta me još sve čeka, da poplaćam milion stvari, vezano za firmu nisam uradila, moram da idem do poreske uprave, tako te neke stvari koje su realno najvažnije, ja ostavljam da najviše čekaju, važno sam išao u Pepko 2 puta za 2 nedelje i manje. Ljubim vas i vidimo se sutra u narednom vlogu. Ćao!